programom krećemo, otvaramo Pirotsku kulturnu letambar što se tiče biblioteke. Već je naslovljeno upravo veče sa Mirjanom Bobić-Misilović i zamisao je da ona predstavi celokupno svoje stvaralaštvo, da se osvrne na brojne svoje romane. Ona je izdala 14 knjiga, jedan je od najčitanijih autora među bestseller autorima, sigurno najčitanije među našim čitavcima, s obzirom da traži knjige koje bi ona potpisala za naše korisnike, našla sam svega 4 naslova. Jeste ona iz godine godinu među, znači, najaktuelnim piscima. Nije gostovala, ranije smatrali smo da je to leto prava prilika za jedan ovakav susret. Ona je rado prihvatila poziv, gostovala je sa predstavom Suze su ok pre nekoliko godina, ali evo, ovo će biti prva promocija njenih knjiga u Pirotu. Inače, u nastavku Pirotskog kulturnog leta fokusirat ćemo se više na zavičajne pisce, mahom su to izdanja biblioteke, reč je o novim romanima Vojislava Minića i Srbislava Minkovića, bit će tu i Goran Manić sa svojom novom knjigom, takođe i Dragoslav Manić-Forski i Nataša Panji sa novim romanima, a na samom kraju Pirotskog kulturnog leta organizovat ćemo 6. festival stripa uz podršku Ministarstva kulture i program Pirotskog kulturnog leta završit ćemo praktično tradicionalnim ciklusom Velikani svetske književnosti koji će biti posvećen času Bukovskom.